Čačanski tim predstavlja pet mladih devojaka, a okupila ih ljubav prema plesu i muzici. Njih četiri će izvesti latino koreografiju, dok će Elena Čikiris pokazati svoje vokalne sposobnosti pesmom Bandido. Kako su istakle, svakodnevno se vredno pripremaju, a zadovoljne su i stručnom podrškom. Njihovo očekivanje usmereno su da manifestacija Srbije u ritmu Evrope pokaže ono najvrednije. S obzirom da u finalnoj večeri neće biti publike, nama će to sigurno nedostajati, ali mi znamo da nam sva publika pruža podršku preko malih ekrana i mi ćemo se pokazati najbolje što možemo i pokušat ćemo da osvojimo to prvo mesto. Publike neće biti, to jest publika neće moći da prisustvuje na tom takmičenju, ali to nas uopšte neće sprečiti da mi pokažemo to što smo spremali do sada. Srbija u ritmu Evrope održava se od 2008. godine, a ove godine učestvuje više od 20 gradova. Manifestacija je posvećena deci u osnovnim i srednjim školama koje okuplja ljubav prema sceni i scenskom pokretu. Čačanke nemaju tremu, sigurne su u sebe i veruju da će grad na Moravi dostojno predstaviti. Da pobedimo i da sljedeće godine Srbiju dovedemo u Čačak. Kako ste se pripremali? Pa svaki dan vežbamo. Kroz ples tako ćemo i predstaviti tu državu i nadamo se da ćemo pobediti na ovom takmičenju. Sve od sebe dajemo da osvojimo to prvo mesto i nadamo se da će tako biti i da ćemo Srbiju sljedeće godine dovesti u Čačak. Naše takmičarke trenutno zauzimaju treće mesto na tabeli. Kako bi imale što bolji plasman, važna im je naša podrška. Ukoliko su oni i vaš favorit, možete poslati poruku na 1557 sa rednim brojem pesme 12.